kao što kaže ime, mi smo sušno područje, znači nemamo reku, nemamo, malo vode imamo i nekad je to bio opšti problem u sela. Znači, mi smo 90. godina uspeli da dovedemo vodu iz grada. Znači, investirali smo sami, nešto nam je pomogla opština u to vreme i mi smo, da kažem, vodu, sad imamo gradski vod, znači gradski vodovod je ovde prisutan, tako da su sad ljudi sa te strane zadovoljni i to je, da kažem, onaj deo koji je možda smanjio malo migracije, ljudi su ostali ovamo da žive. Ali je sad pojavljuje se onaj drugi problem, vi imate vode, ali sad nemate kanalizaciju. I to je možda najveći problem ovog trenutka u ovom našem selu. Znači sad ljudi imamo viška vode, da kažem, više koriste, a nemaju gde da smesto onaj otpadni deo. Tako da očekujem i tu sam predlagao na nekim sastancima sa gradskim investicima da ova 4-5 sela koje orbituju ovamo napravimo neki zajednički dogovor, da kažem zajedničku neku investiciju gde će država, gde će grad, opština da nam pomognu, da Veliki Suvodol, Mali Blato, Kostur, pa eventualno ne znam i Ponor, uspemo možda i Rasnica tamo da se ne ide u Čifliku gde postoji kanalizacija, priključimo, jer tako nam geografski položaj i da kažem nas vodi prema Čifliku. Mi smo pričali za Gnjilane, Gnjilane nešto više, pa ne bi mogli da dobijemo te, da kažem, visinske padove. Ali Čiflik bi verovatno odgovarao za te stvari. To bi bio pravi, da kažem, potez ili možda projekat za budućnost svih ovih mesnih zajednica i ova pet sela koja sam rekao, eventualno šest. Kakvi su putevi? Ovaj put je izuzetno dobar, da kažem, do sela. I u selu mi smo uspeli da preasfaltiramo, znači to je isto u mom mandatu uspeli smo da nam presvuču asfalt od ulaza do centra sela. Mi smo 70. godina iz sobstvenih samostalnih izvora sa radom naših meštana kroz kuluke, kroz raznorazne obaveze samo doprinje smo uspeli da napravimo put i mi smo selo koje je možda prvo imalo asfalt u opštini Pirot. Međutim, to godinama nije održavano ili slabo održavano i došli smo da jedno vreme maltene ga nemamo, jako postoji sa velikim udarnim rupama, pukotinama, mestima gde se on povuko, svuko i svašta. I uspeli smo da, kažem, pre desetak godina da se izborimo, da nam opština odradi kompletno, znači napravili smo jednu lepu zakusku za čelnike opštine fonda, došli su tu ljudi, napravili lepi dogovor i odrađeno je to. Da. Tako da kilometar i 800 metara od glavnog skretanja do centra smo dobili potpuno nov asfalt. I evo ono što hoću da istaknem, što je veliki doprinos ove države i grada Pirota, znači put, ja imam 50-ak godina, nikada od Pirota taj stari put i nekada autoput koji je bio, nikad nije u kompletu presvučen, znači krpljen je od mesta do mesta, popravljen iz delova, da bi sad imali, pa sam skoro išao do Niša, skoro do Bele Palanke, potpuno nova asfalt. To nije se desilo 50 godina.